Dramis putešestvija. Krenuli smo nazad iz Rastišta. Temperatura je oko 8 stepeni. Ali duva hladan planinski vetar. Doduše krećemo se uz reku Derventu, pa i to malo snižava temperaturu. Predeo je predivan, kao što možete vidjeti. Ne može ni snimak ni reči ovog da opišu dok se ne prođe ovuda. Upravo smo prošli kafanu Razvod braka.